qualcosa. Ljudi moji, pogledaj to, koliki sirovi smo žena. Nisam nikad i ovdje. Ovo je koliki. Sam lijeko sipati. Gledaj. Oj, koliki je živo. Gledajte. Vidio. Ne vidi se boksa. Kapitalac. Ovo još nisam vidio ovoliki. Znači, pravo sam ih dosta. Je specifično. Ekstra. Odjednog možeš se napraviti. Eko. Pogledajte kako se ostali malo i tu silu. Ruke, kad berete sirovi, izgledaju ovako. Miriši još 10 dana na njih. Kako se vrđu njih. Pozdrav svima onima koji prati moj YouTube kanal. Hvala onima koji se pretplatili. A molim oni koji se nisu pretplatili da se pretplate. I tako podržaju moj kanal. Hvala svima, pozdrav, vidimo se. Ćao.